12 je časova i 5 minuta. Evo me na železničkoj stanici i evo informacije iz prve ruke. Euroline. Ovo je lokomotiva koja će ići da doveze cisternu. Gospodine, da vas pitam. Dobar dan. Vi idete za cisternu? A čije ovo? Eurorail logistika. Eurorail. Čija firma? Srpska. Kod nas je Eurorail. A lokomotiva je čija? Bugarska. Kad ćete tamo da budete? Čitamo dobro, pravi pozor. I tu ih doterujete ili? U Pirotu će biti. Hvala vam puno, srećno. Sve najbolje. Euro rej. Raju. Raj. Euro raj. Raj. Rej. Rej, euro rej. Kako se zovete vi? Euro rej. Odakle ste? Iz Niša. A gde je bila ova lokomotiva? Parkirana. Hvala lepo. Srećno. Sve najbolje vam želim. Živio, pozdrav. Danas i 10, ovaj sad stoji ovako godinama, stalo vreme.